Literarni konkurs Narodne biblioteke Pirot za starije osnovce i srednjoškolce posvećen našem Nobelovcu Ivi Andrić izazvao je veliko interesovanje. Na adresu naše biblioteke stiglo je 40-ak radova, ne samo iz Pirota, već iz cele Srbije, iz Beograda, Niša, Knjaževca, Jagodine. 39 radova je konačan broj pristiglih na konkurs, od toga 17 su radovi učenika srednjih škola, a 22 rada smo dobili od đaka osnovnih škola, stari uzrast. Kažem, iznenađenje je bilo, ali nekako Ivo Andrić zaista jeste pisac za sva vremena i kad god se ukaže neka prilika, jubilej povodom značajne godišnjice, kao što je ovo godišnjica 60 godina od dodele Nobelove nagrade za književnost Andriću ili pre par godina, kada je bilo 140 godina od njegovog rođenja, biblioteka organizuje makar predavanje posvećeno Andriću, a ovog puta nekako najoptimalnije rešenje po nama je bilo da se organizuje literarni konkurs. Žiri imao težak zadatak da izabere najbolje. Mi smo u žiriju prevashodno se bazirali na te estetske kriterijume prilikom vrednovanja, odnosno na način oblikovanja sižeja, na strukturiranju sadržaja, na oblikovanje rečenica, jednom rečju na sam stil pisanja. Naravno, cijenili smo i objektivno, odnosno originalnost i mislim da smo u tom smislu radili dobar posao. Naravno, bilo je zadovoljstvo čitati radove. Neki su bili esejističkog tipa, neki su bili ovako više umetnički, poetski nadahnuti, bilo je i pesama. Tako da smo, ja mislim, ovim našim konkursom još jednom pokazali da deca znaju pravu vrednost Ivana Andrića za celokupnu našu književnost. Andrić je velika inspiracija, kako su istakli neki od dobitnika, vole da čitaju njegova dela. Pa, čitala sam skoro sva dela od Andrića i jedno domljenik mi je bilo čak i delo kome sam pričala, to je Aska i Vuk. Veoma volim njegove dela, čak mi je on jedan od omiljenih pisaca i veoma je inspirativna sva dela koja on napravio. Pa koliko ovakve nagrade prijaju i teraju na još bolji rad? Da, u budući ću verovatno da pišem još radova i da se bavim još pisanja i da se jednostavno budem u više takmičenja konkursa. Nagrada mi mnogo znači, zaista pre svega zato što obožavam da čitam Andrića. Krenula sam da čitam njegova dela još od drugog ili trećeg razreda, iako ih tad nisam baš razumela. Dopao mi se mnogo njegov način razmišljanja i dosta mi je doprinelo i u izradi mog rada i drugih radova i on je moja ogromna inspiracija i jedan od mojih idola. Meni ova nagrada veoma puno znači i ja mnogo obožavam Ivu Andrića, on je zaista moj idol i bio veliki diplomata tokom života. Ja hoću da se ugledam na njega i da budem baš kao on. Treba istaći da su najbolji među najboljima bili Sofija Jovičić kod osnovaca i Uroš Tiranić iz Beograda kod srednjoškolaca. Svi dobitnici nagrada dobili su na poklon Andrićeve knjige, majice i godišnju besplatnu članarinu Narodne biblioteke Pirot.